Danas je održana konstitutivna sednica Skupštine opštine Lajkovac. Sednici su prisustvovala 33 odbornika. Predsedavao je Radovan Jovičić, najstariji, a usvojen je izveštaj opštinske izborne komisije o izborima za odbornike Skupštine Lajkovac održanim 21. juna. Potvrđeni su mandati izabranim odbornicima i položene svečane zakletve. Zaklinjem se da ću radu Skupštine opštine Lajkovac održavati ustava zakona i statuta opštine Lajkovac. I da ću časno i nepristrasno vršiti dužnost odbornika. Rukovoditi se interesima građana opštine Lajkovac. Izabran je predsednik Skupštine opštine Lajkovac. Predložen je Nenad Džajević sa liste Aleksandar Vučić za našu decu. Tajnim glasanjem sa ukupno 25 glasova odlučeno je da Džajević, koji je u proteklom periodu obavljao funkciju zamenika predsednika opštine, u novom sazivu bude predsednik Skupštine. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege i odbornici, ostali prisutni, naravno, iskoristit ću ovu priliku da vam se zahvalim na ukazanom poverenju i na ovom izboru na mesto predsednika Skupštine opštine Lajkovac. Svakako ću se truditi i siguran sam da ću raditi pre svega u interesu svih građana opštine Lajkovac, naravno u interesu svih vas odbornika. Još jedno samo da vam se zahvalim i da se izjasnim na kraju da ću ovu funkciju obavljati, odnosno neću biti na stalnom radu. Hvala. Funkciju zamenika predsednika Skupštine opštine Lajkovac obavljaće diplomirani prehrambeni tehnolog Milutin Nišavić.